Danas vam dajem spisak namirnica koje traju jako dugo i u slučaju, ne daj Bože, rata, neke epidemije ili nečega trećeg, šta može da nas pogodi u ovim nezgodnim vremenima, znajte da je neophodno da imate kod kuće bar nešto od ovih namirnica, a daću vam listu kompletnu i kako da to čuvate da traje dugo i da možete da iskoristite. Jer može se desiti da jednog jutra ustanete i da imate novca, nemate gde i šta da kupite. Tako da krećemo odmah. Ono što je u suštini i u praksi najbitnije jesu žitarice. Kada pričamo o njima, naravno ove žitarice koje mi lokalno ovde imamo su dobre, ali kada pričamo o dugovečnosti, svakako se tu izdvaja pirinač. Sada je bitno kod pirinča da znate da imate beli pirinač, a ne brown, zato što brown ima ulje u opni i dešava se da on brže užegne. Svakako, pirinač, osim za ishranu, on ima i druge neke upotrebe, pa će vam biti jako koristan. Suština je da njegovo skladištanje bude u originalnim kesama, možda nekim prirodnim džakovima, da ima neki apsorber vlage tu pored, bilo da je to možda čuvano u kanti, najbolje možda u staklu, i da je vakumirano. Greška je ako se pored pirinča čuvaju još neke stvari, pa on može da povuče neki miris i tako dalje vlagu. U suštini, znači, bez štetočina, bez kiseonika i da je na suvom mračnom mestu, to je glavna stvar. Suva testenina. I sada to može biti od pšenice, ovsa, ječma, raža i tako dalje. Suština je da suva testenina može jako dugo da opstane kada je zapečaćena i kada je suva. Isto znači ove fore u vezi čuvanja sam vam već rekao da se ne ponavljam. Zatim, ovsene pahuljice, ali ne one instant varijante, jer one traju jako dugo kada su suve i isto dobro upakovane, vakumirane. Mogu da se koriste i za kaše, i za keks, i za hleb, i za raznorazne neke kombinacije. I znajte da kada pričamo o žitaricama, zrna su izuzetno jako važna. Znači, vi možete da koristite zrna od bilo čega i da i od toga napravite nešto, u krajnjem slučaju pričat ću i o tome, i da nešto nekad posadite i tako dalje, ali bitno je da znate da kada pričamo na primjer o kukuruzu, suvi kukuruz zrno može da traje jako dugo, isto kao i pšenica, i može da se smelje kada vam treba, može da se kuva kao kaša i tako dalje. I da kažem, ljudi vole ona zrna za kokice, jer čak i u tim vremenima nekad će možda nešto trebati da bude i kao grickalica. Zatim, krompir je interesantan, ali u smislu pahuljice, one instant smeše, da kažemo kao za pire, zato što traje dugo, lagano je, treba vrlo malo vode samo za pripremu i brzo se sprema, koristi, a da je dobar je dodatak za ostala jela, može da služi za zgušnjavanje i jednostavno ste siti posle takvog obroka. Takođe, kukuruzni skrob sličnu namenu može da ima i kao prethodno što sam pomenuo i rok mu je jako dug. Znači, ima sada tu puno upotreba, ne samo za ishranu, što je isto dobro. Kada pričamo o proteinima, suština su, pa sad imate razne vrste pasulja, sočivo i tako dalje, to sve traje jako dugo, kada je suvo i zapečaćeno. Bitno u tom momentu da imate šta da jedete, a da nutritivno i dalje to sve radi posao. A tu imate i proteine, i vlakna, i minerale, znači kompletan obrok. Kada pričamo o konzerviranim stvarima, znači ovde može da bude znači i meso, i riba, i jednostavno proteini su nam neophodni, naročito možda kad nema struje, ne možete nešto da spremite, gotova jela su dobra stvar i uglavnom one imaju više godina rok. Bilo da je to piletina, govedina, svinjetina, šta god ko voli, suština je, isto važi i za ribe, suština je znači da ta konzervirana hrana ima sigurno neku svoju minus fazu, ali je dosta eksperimenata rađeno da čak i u nekim nepovoljnim uslovima čuvanja najmanje jednostavno utiču ti spoljni elementi, jer je ona ipak u nekoj svojoj sredini i sa nekom termičkom obradom ako je potrebno, plus to hermetičko zatvaranje, ona stvarno ima dug rok trajanja. Bitno je, znači da samo znate da limenka ne sme da bude naduvana, zarđala, probušena, duboko ulubljena, jer se dešava da onda možda malo uđe neki, da li vazduh, miris, šta god, i ako otvorite, vidite da to miriše čudno, bacite, nemojte da se otrujete. Kada pričamo o ribi, pošto će odmah neki da skoče i da kažu možda ima žive i tako dalje, male ribe poput
sardina, onih inćuna, sitnih nekih još tako vrsta, imaju mnogo manje žive u odnosu na tunu. I to je, da kažemo, onda u celoj toj situaciji super stvar. Kada pričamo o puterima, iz orašastih plodova, puteri mogu da traju ako su, da kažem, dobro pripremljeni, bilo da je to, eto, kikiriki, badem i tako dalje, a to je za moral, onako dosta jako dobro u tim momentima, zato što su dosta zasitne namirnice, imaju ulja, a generalno kada pričamo o svemu ovome, vi kada pojedete nešto što je masno, bilo da je biljno ili životinskog porekla, a masno je, vi dobijate tu najveći osjećaj, da kažem i zbog hormona i svega, osjećaj sreće, zadovoljstva, sitosti, šta je suština, a ne traži frižider. Takođe, računajte na to da proteine sada bar možete da nabaviti u prahu. Znači, imate puno tih dodataka, ne samo kroz whey, što koriste možda osobe koje više treniraju i tako dalje, već generalno da nabavite i biljne i životinske i to može da bude super dodatak, na primjer kao i mleko u prahu, je mnogo bitno ne samo možda zbog dece, dečije hrane i tako dalje, već može da opstane jako dugo ako je dobro zatvoreno, suvo i drži se na ok mestu. Suština je samo vlaga. Svakako ovde kod nas je praksa i mi sušeno meso dosta volimo i to svakako nije večno, ali je jako korisno i za transport i za eto to čuvanje možda na nekim plus minus temperaturama, ali eto možete da uradite nešto i sa tim. Mi svakako ovde da kažem, na Balkanu smo izučeni i u genetici nam je da preživimo sve i svašta, tako da i sa nečim minimalnim mi ćemo da uspemo. Uvek imate nešto da nađete u prirodi i tako dalje. Pored hrane, neke stvari poput kakaa, tople čokolade, čaja, kafe i tako dalje, to je ponekad zbog te mentalne snage bitno i naročito kada smo eto u mraku, hladnoći, u stresu, šolja neće da nam reši da kažem, probleme u životu, ali drži ritam. Zato je bitno da imate eto i te neke stvari, jer tamna čokolada, na primjer, može da traje godinama. Znači, samo je suština u kakvom je pakovanju i gde se čuva. Jela u prahu, to je isto interesantno i to imate, na primjer, vojnici imaju u onim setovima gde samo sipaju malo vode i onda izmešaju i to se onda zgusne i tu imate svašta nešto, pogotovo eto te možda onako mesne kombinacije gde imate onda dosta tih vitamina, minerala, kolagena i tako dalje, što je mnogo važno. Takođe, tvrde bombone, nego ću sad reći šećer ovako onako, šećer jeste nezdrav, ali u tim situacijama je bitno, masti su nama esencijalne ne samo zbog kalorija, nego zbog apsorpcije vitamina. U krizama, znači bez masti mi teško preživljavamo i kada pričamo o nekim uljima, naročito se vraćamo na ono maslinovo ulje, kokosovo ulje, naravno ekstra devičansko, jer je stabilnije od mnogih ulja, a da kažem može da užigne svako ulje, naravno, zavisi sve to samo od uslova. Biljno ulje često kraće traje nego možda masnoća, da kažem onaj možda prečišćen puter, životinske masti, ovde kod nas koje svako domaćinstvo je pre imalo u velikim zalihama, bilo da je to eto mast, lo i tako dalje, to je stabilnije i može duže da opstane. Ukus generalno radi posao mnogo, zato je bitno i da imate možda neki začin, bilo da su to eto neke osnovne stvari, biljke koje možete ovde kod nas da naberete, bilo da je to možda i biber, aleva paprika i tako dalje, vi ćete možda u toj kriznoj situaciji moći, ali zavisno od godišnjeg doba nećete moći da berete nešto čemu tada nije vreme. Zato je bitno da imate bar po jednu kesicu nečega, pa neka to tu, eto, da kažem, stoji. Svakako, sve te stvari, možda neko voli soja sos, on može jako dugo da traje iz prostog razloga zato što ima dosta soli, plus određena fermentacija i to pogotovo u zatvorenom i u tamnom. Kada pričamo o nekim instant varijantama, znači one kockice za supu su interesantne, bilo da ih sami pravite ili da kupite. Kada pričamo o nekim sirupima, mi ovde isto naše bake su uvek volele da prave i džemove i ovako i onako nešto. Sve to može da traje jako dugo, a ponekad jedna kašika nečega može da vam da toliku energiju da, što se kaže, pevate, čak i u tim kriznim situacijama. Kao što rekoh, konzerve su u celoj priči možda i najvažnija nekako kategorija, jer se dešavalo da kažem, priče iz ratova, ovde da su ljudi jeli ponekad neke konzerve, paštete,
one mesne nareske, odreske, kako već ih neko zove, koji su stari po 30 i više godina u toku rata, ovih zadnjih ratova ovde, i da su, da kažem, bili ok, nisu se otrovali i tako dalje, jer čovek je u tim situacijama spreman i može, nažalost, da se i u nekim neljudskim uslovima izbori i da preživi. Tako da, kategorija konzervi je jako bitna i, kao što sam pomenuo, znači i voće može tu biti, može biti i povrće, jer sve što je konzervirano traje duže, pa one osnovne namirnice poput boranije, graška, kukuruza, spanaća, miksova, maslina i tako dalje, to je jako važno. Dodatak na sve ovo su svakako vitamini, minerali, da ne pričam sad da je to o lekovima koje treba da ima svaka kuća i tako dalje, to su neke proste stvari što ćete na prvu da kupite, ali osnova svega, se sada vraćamo na početak možda, su so, šećer i med. Znači, kada je jodirana, šta je interesantno, ili ima neke aditive, ona vremenom može da menja boju, ukus, i dalje jestiva, ali manje idealna. A soja je znači i alat, zato što će on da vam pomogne da konzervirate, da pravite one salamure, da radite fermentaciju i tako dalje. Ponekad možda čak vam treba neki onaj rastvor elektrolita i tako dalje. Što se tiče šećera, znači on je u kategoriji neophodnih stvari, pogotovo ako ga dobro sačuvamo, može jako dugo da traje, čak i da stvrdne, ne može da se pokvari. I naravno med, kao zdravija alternativa, jer med ima faktički neograničen rok trajanja ako se čuva pravilno, i to vam je onda isto onako u tim momentima važna stvar. Kada pričamo o nekim osnovama, pored ove tri, stvari su svakako i kiseline baze, u smislu sirće i soda bikarbona, jer to je suština da kažem, imate ono belo klasično sirće, destilovano, on je isto važan i za kuvanje, i za konzerviranje, za čišćenje, traje jako dugo, sprečava rast mikroorganizama. Znači, imate tu varijantu i imate, da kažem, ovu varijantu jabukovo sirće, gde je bitno da imate sa onom kulturicom, da bi mogli to da onako razmnožite, da tako kažem. I važno je ne samo za ishranu, kao što rekoh, već za čišćenje i za raznorazne neke druge stvari. A plus, da kažem, na sve ovo je svakako soda bikarbona, jer ona može mnogo toga, ne samo u smislu ishrane da pomogne, imate moj video o soda bikarboni, u smislu zdravstvene stvari koje može da vam reši, i znajte da to uvek, da kažem, treba. Bilo da je, možda čak i za neku od stvari kao da je čišćenje, veša, pranje i tako dalje, imate puno toga, jer nije jako agresivna možda kao sirće, a ima isto protektivnu ulogu. Kada sad sabiramo sve, da, znači, imate odgovarajuće ambalaže. Preferirajte staklo, kante, možda neke od nekih vrsta metala koje su jako onako bolje i zdravije. Imajte te apsorbere ovih, da kažem, vlažnosti, ali ne preterujte sa nekim onim silika gelom i tako nešto što može uz hranu da upadne slučajno, zato što nije okej tu da se nađe. I redovno menjajte to. Da ne bude ono kao u vikendici ostavite nešto i onda to zaboravite, nego non stop kupujte, menjajte, ali da imate malo nečega sa strane. I kruna svega je voda. Jer bez svega ovoga što sam nabrojao, vi ćete uvek da se snađete za nešto i čovjek može da preživi jako dugo bez hrane. Ali bez vode možete mnogo malo. Zato je suština da imate prečišćenu vodu, jer voda koja je skladištana i prečišćena i skladištana u staklu može jako dugo da bude okej. I svakako da imate neki izvor, pored i nešto, imate već, da kažem, znanja kako to da kroz kuvanje i tako dalje sredite, ali znajte da plastika vremenom, znači, može i onda da čuva, i u tim momentima vas neće mnogo interesovati mikroplastika i strah od toga, ali generalno birajte staklo, bar sada imate stakla u izobilju. I ono šta je najvažnije, da imate održiv sistem u smislu toga da se možda skupi kišnica, da se još nešto uradi i tako dalje, i da imate veće količine vode. I da možete to možda da isfiltrirate. Suština je biti spreman koliko toliko, a ne skrštenih ruku, bar sad kad imamo u hipermarketima sve. Setite se priče od pre par godina, kada je da kažem, epidemija bila tu na snazi, pa
pa je bila opšta pomama i panika. Takođe, ako imate parčence zemlje, možete uvek da zasadite nešto, šta će da ima možda kasnije plodove, bilo da je to neko drvo, bilo da je nešto što je možda održivo i na terasi, u smislu neka kanti i tako dalje. Gledajte i razmišljajte malkice unapred, zato što ovo sve na globalnom nivou ne ide u pravom smeru. A hvala Bogu, mi ovde bar imamo plodnu zemlju, tako da čuvajte dedovinu. Veliki pozdrav od mene, pišite u komentarima šta je po vama najvažnije od svega ovoga i nažalost, dosta vas verujem da je iskusilo, kao što je to i sigurno kada pogledam u rikverc, većina, da kažem, vas i vaših predaka je bar iskusila minimum jedan rat od Turaka pa na ovamo, koliko smo ih samo imali. Nažalost, mi znamo mnogo toga i upisano nam je i već i u DNK da ćemo da preživimo i sa nekim minimumom od minimuma, ali treba ipak znati neke stvari, obnoviti gradivo, tako da pišite u komentarima. Verujem da vam je ova tema onako možda i zanimljiva, a sa druge strane malo da uliva neki osjećaj da ipak nešto treba vi da uradite po ovom pitanju, jer se ne zna šta može biti. I veliki pozdrav od mene. Vidimo se u nekom narednom videu i da tema bude možda onako dosta veselija. Veliki pozdrav.